Pozdrav društvo, moje ime je Peđa Golović, vi se nalazite na kanalu Mačke iz Nemačke. Evo, juče sam obećao da ću da napravim jedan live vezan za stanove i za cene koje su sad trenutno aktualne u Nemačkoj, ali nisam stigao s njim što da uradim, pa evo snimam sad video i bit će uploadovan danas. Posle ovih videa ću kačiti nekoliko videa paralija što smo bili letos na odmor, tako da ćete moći da vidite za ljude koji nisu bili dole, a mi smo bili, mogu da vam kažem, svidelo mi se, jako lepo je dole bilo. Znači, plaža je ekstra, jeftino, fino, čisto bilo u septembru, pa možete pogledati tamo. Znam da velika većina vas je bila, ali nema veze. Pogledajte to iz mog ugla, odnosno iz našeg ugla. Što se tiče stanova, znači, juče smo obrađivali temu šta je potrebno za ambasadu. Danas ćemo da obradimo temu stanovi, znači po novom od 1. januara 2023. godine cene stanova i energenata ovde drastično skaču. Cene struje će biti 110% veće, tako da morate dobro da izračunate za vas koji ćete ovamo dobro da izračunate, znači gde ćete dođete da živite, za koju kintu ćete da radite i gde ćete stan da nađete, jer kao što sam rekao, cene stanova se razlikuju, ili ne plaćate isto u centru grada, ne plaćate isto na periferiji, ne plaćate isto tamo gde su veliki marketi i ne plaćate isto tamo pored reke ili gde već sve ima svoju cenu. Znači po zonama, kao i kod nas što je podeljeno. Ajmo ovako. Hladna kirija, recimo, neka bude 700 evra za neki stan, 50 kvadrata, 60 kvadrata, 70 kvadrata, sve zavisi u kom gradu ćete da dođete. Znači, definitivno za vas koji ćete da dođete da živite gore u istočnu Nemačku, znači Dresden je taj deo, definitivno je jeftinije. Stanovi su jeftinije, ali su i plate manje. Ko će da dolazi Minhen, Baden-Württemberg i ovaj deo ovde je Bayern, stanovi su skuplji, ali su i plate veće. Tako da kad to izvagate, te dve stvari, dođete negde otprilike na isto. Ali ovde, da kažem, po meni, jer ja sam živo u NRV u Duisburgu, kvalitet života je dosta bolje nego gore. Tako da, sve ima svoju cenu. Znači, recimo, 700 evra, ako vidite oglas da vam piše stan, 700 evra kalt, znači toliko ide gazdi. Nebenkosten, dodatni troškovi, 200 evra, znači to je 900. Struju plaćate svi odvojeno, znači to sami prijavljate struju na svoje ime. Internet plaćate isto odvojeno na svoje ime i radio, jako bitna stvar u Nemačkoj je radio, znači to morate da zapamtite, radio se plaća po domaćinstvu, znači ako je nekoliko vas u jednoj zgradi, u jednom stanu, znači kao porodica, plaća se radio 18 eura, mislim da je po novom 18,5 eura mesečno, znači ne po čovjeku nego po porodici, po stanu se plaća. Tako da ako vam se desi da dođete vi pa sutra dan prijavite suprugu ili odete kod drugara da živite i stigne vam Deutsche Radio da morate da platite, pozovite, kažite da ste vi tu u zgradi zajedno sa prijateljem koji to već plaća, taj radio, tako da nemate potrebu da plaćate i vi. Po novom, taj radio se, ne dobijaju se više računi na mesečnom nivou kao što se dobijalo ranije. Znači, sad ćete vi morati sami da izdvojite sa vašeg računa novac, znači da podesete da automatski idu pare, inače ćete da dobijete kaznu, kao što smo ja i moja supruga dobili kaznu, koliko biše? 6 eura, sad ćemo smo platili kaznu, tako biše? 6 eura, mislim da smo dobili kaznu, znači 56 plus 6 eura kazna, koliko je, ili 58 plus 6 eura, tako nešto bilo, je izašlo. Mi smo pozvali da pitamo zbog čega kazna, za ono kaže, zato što niste platili radio. Mi kažemo, pa nije nam stigao račun. Kaže, ne šaljimo račun od ponovo, morate da sami interesujete i da razmišljate, nisu ni javili. Nisu ni javili. Znači, to zapamtite za vas koji ćete ovdje dođete, a obavezno taj radio vodite računa, inače kamate mogu da budu posle katastrofalne, da vas ukopaju i da jednostavno vam budu kamate veće nego glavnica koju trebate da platite, jer to su tako napravili, ja ih ne razumijem zašto. Što se tiče smeća, znači mi u Konstancu plaćamo smeće ekstra, stan, ovo što sam rekao, ne bi kostan struje internet i ekstra plaćamo smeće. U Duisburgu recimo nismo plaćali smeće, znači bilo je uključeno u iznajmljivanje stana. Tako da kad odete kod stanodavca vi ga pitajte šta je uračunato u Nebenkosten, da li je uračunato grejanje, da li je uračunato smeće, topla voda, kanalizacija i to što ide uz to. Može da vam kaže da smeće nije uračunato, može da vam kaže da jeste, može da vam kaže da grejanje nije uračunato, može da vam kaže da jeste. Ako grejanje